Štitri moji, prije nešto krenemo u sami video, ostavite like jer za nastavak treba 10.000 lajkova. I naravno, nemojte zaboraviti koristiti moj support creator kod u item shopu MarkoKC, jer tako ću nastaviti sa Fortniteom, tako da koristite ga. I naravno, lajkajte ovaj video, subscribeajte se, a mi sad idemo napokon u video. Titri moji, u prvom gemu na iPadu sa Jakovom ćemo igrat duo. Znači ima da pokidamo, nemojte zabraviti velik koristit moj support creator kod. A da radimo to i da mogu Jakova nagraditi sa V-Bucksima. Tako da, mislim, razumijete, koristite moj support creator kod. Jakove, šta radiš to? Tu ću li vid ga. Lisca, evo ti naš Jakom, znači... Čekaj, šta mogu? Mogu ti pomilkit tvoga pesića, vidi ovo. Čekaj, de, evo ga. Pećo, dragi Mišo, malo, kak se zove taj peso? Paš naš. Kak se zove, da reci. Znači tu idemo. Okej, okay, šnitri moji, skačemo u Pleasant Park. Jel jest to Pleasant Park, da vidimo? Da, je. Je? Da. Dobro. Valjda jest, ne znam. Ili je to retail, nisam siguran. Uglavnom skačemo tamo. Ne znam, Jakov je tu biro. Jakov je već tamo dolje. Jako mene zeza. Ja idem u žutu kuću. Dobro, ajde. Na žutu ideš. Da. Ne znam ja kud ja idem. Žuti, ne znam ja ovo igrat. Ti me moraš kerijat. Ja ovdje ovu kuću. Kako tak brzo markiraš? Dobro, idem ja tamo, ajde. Aha, ti ideš na tu žutu. Pa dobro, to je Pleasant Park. Pa da, ovo je Pleasant Park. Teksture nam se loadaju, veliki pozdrav za njih. Hej, to je to. Znači, otvaramo vrata, lagano ulazimo. Opa, open door. Okej. Okay. Imam lunchpad Jakove. Dobro, čekaj, uzimam ove materijale. Šut. Evo, pištolj imam. To si ti blizu mene. Okej, okay, uspijem. E sad, trebamo gradit stepenice. Ne. To ti pucaš? Ne, to... Dobro, oni se pucaju, čekaj, ja ću onda ovo raznest ovako. A ja, neću ja... Dobro. To je jedno ko mene. Čem dobro. Ga... Ima taktika, mogu dobro. Dobro, čekaj. Ti su piva. Čekaj. Ne, pikex, čekaj, pa ne znam di sam što... Dobro, evo, otvorio sam. Jakove, di je? Je, puca me! Evo ga, tu je! Čekaj, sad ću ja njem pokazati. E, ovo umri! To, bravo Jakove! Ubi ga! Nemoj! To! Dobro, okej. Ne smiješ ga ubiti! Ček, zaš... Aha, dobro, to si ostavio pištolčić. Okej, čekajte, reloada. Ne smiješ ga ubiti! Dobro, reload. Dobro, dođi sim, tu je! Čujem, neko puca ovdje. Iza mene je neko. Vidi ovo, frajer puca po... Čekaj. Pogodio sam ga, bravo. Ti, ako ti nisi normalan. Kako ti dobro igraš ovo. Čekaj, gdje neko nas leđa. Tamo. Čekaj. Ubio sam jednog Jakove. Prejaki smo. Ne, imamo leđa Jakove. Gotov. Ali čekaj, daj meni da uzem shotgun. Nemoj sve ti uzet. Dobro, čekaj, da uzmem, da nema, prebacim. Daj mi za taktiku mektke, nema, imam samo jedan. Nemam ništa, imam samo 4 komada. Ima ja samo jedan. Dobro, ček, dođi, evo, uzmi ove od ovoga tu lika. Uzmi od ovog lika tu. Evo ima, on je ostavio. Jesi čuo? Tu imaš ostavio lik. Evo ih, ispred mene Jakove. Nemam. Dođi sim brzo. Ne, Jakove, trebam pomoć. Dobro, ubio sam jednog. Evo, ubio sam drugog. O, ubio sam cijeli tim. Ko tu puca? Još jedan lik. Na meni. Okej, čekaj, di je. Još neko me puca desno, Jakove. Ne. Dobro, ubio sam ga. Dobro, čekaj. Jakove, sam stani. Dobro, ubio sam i ovog. Pa koliko ih ima ovdje? Ovaj tu. Ne! Jao! Koliko ih ima? Ti si samo ready. Jao, štitri moji, ja ne znam. Baš smo ih puno ubili. Bravo, Jakov, dobri smo.
Pa nismo loši. Uglavnom, ko ne zna, igrate na mobitelu, bilo čemu, iPadu, tabletu, kako god već hoćete. Koga imate aim assist, znali čisto da vam kažem. Tako da ovo je zakon i puno je zabavno. Samo problem je što jednostavno ne možemo tipke stiskati toliko. Toči ja ne mogu toliko brzo stiskati tipke. Jer nisam naviknu da igram na iPadu, ali ovo je šnitrim. Da, sam puca, pa baš to i pričam. Ali ovo je pre zabavno. Ako želite još ovakvih videa gdje ćemo Jakov i ja igrat na iPadu i gdje Jakov sam igra na iPadu i koliko ljudi ubi, toliko dobije V-Bucksa, pišite to dolje u komentaru ako želite i naravno koristite moj support creator kod jer tako ću lako razumijete me. I evo ti Jakove. Ojme mej majko moja mila, meditiram ja. Meni. Ne, tam. Nećemo tam ići. Jesi normalan? Pa treba mi tam kalim grepe. Pa ima ti bi greple, ali ne možeš dobiti to. Kud kaćemo? Dje, ja. Aha, tu idemo na farmu, znači. Znači ne bi trebalo biti toliko ljudi na farmi. Da idemo na farmu. Okej. Teksture, please come. Okej. Ja, ako sad ja nađem Scar, onda sam sretan. Onda si sretan ako nađeš Scar. Da. Pa ja sam sretan kad isto nađem Scar. Hoćemo na kuru. Ne, tu ja idem. Pa ja isto idem tu, šuti. Pa nemoj. A zašto nemoj? A da ih zajedno ubimo. Ma šta mir, ti to meni, ha? Ne, ovaj tu, kaj Rik, ovdje s meni. Sad, ne da mi ubim. Čekaj, jedan je dolje, sam da znaš. Čekaj. Pa dobro, ja znam. Ne, ja ne mogu. Imam sad, ja sam našao hranju. Dobro, čekaj, šuti. Ne, jako mi doći pomoć, brzo, ubit će me, ne, brzo, pomogni mi. Možda ga ubit, ne, ubit će me, jako mi, ne. Dobro, sruši to brzo. Diž me. Tu, šuti. Leđa. Ne mogu ga vidim. Morao sam te dit, zato nisam ga vidio. Dobro, nema veze, aj stisni red, idemo u drugi game. Dobar game. Jes, bio je odličan game, upravo si. Umrli smo nakon 10 sekundi, šta hoćete? Njemu to bilo dobro, razumite mi? Njemu nije dobro. Morate to delati, onak te nemajte maka code, maka kacijalna. Da, mana. Jako, jesi našao nešto? Da. Ja nisam ništa našao. Ja jesam. Ja ću umrit, ja izlazim van. Jako, ja sam... Evo ti, tu sam ti se. Šta je ovo, jesu bombe? Evo ti, tu se. Daj doći si ga kod tebe, može. Šuti. Ne! Lik od mene. Imaš nešto? Ne, šuti, lik od mene! Ne. Opa, ne. Jako je, trebam pomoć. Trebam pomoć, jako malo HP-a imam, jako. Pa da vam moram izaći van. A ti ti je... Ne znam, jako ja trčim. Ti si mene ostaje, dobro ti sam ubija, ja nemam ništa. Okej, imam nešto. Makar jedan, ne, iza mene je! Ne! Čekaj sad. Sad. Iza, što je ovo? Puća iza njega, puća samo iza njega. Čekaj sad, dolazim po tebe da te spasim. Ne ubio. Ja te ubio skroz? Da. Info daj, reci di je. Tu! Tu ti je! Ima je kratica! Dobro. Sad ga pucaju leđa. Čekaj. Jedi to. Dobro. Puti. Ovo je to on. Opa. Ovaj me ubio. Šta radi on? Dobro, ubio sam ga. Ne, nisam ga uspio. Kako? Pa ne znam, ništa, ovaj game se ne računa, moramo još jedan. Da, dobijemo. Ali ovdje ćemo skoći negdje dalje, gdje nema nikoga. Može. I da se nafarmamo i sve. Stisni, redi. E, mako. Reci. E, te mogu nešto pitat? Možeš, naravno. Ako sad pobedimo, kupit ćeš mi V-Bucks. Ako pobjedimo, Jakove.
deske, uzet ću minije. Da imamo, idemo u zonu. Idemo u zonu. Ko je, da budem brz, ajde. Znači uzimam to da sam brz. Okej, uzimam i ovaj hunting. Može. E, ja bi ovaj minije bi zamijenio, točnije hunting bi bacio, ovo bi uzo i uzo bi ovo. Tako da imam za close. Znači Jakove, slušaj, idemo do helikoptera. Aha, ti znaš graditi, aj graditi, ja ne znam. Tuhoho, Jakove. Dobro. Aj ti si ga malo. Ma šta da gradim, čeče, vidi ti moramo proći. Čekaj. Sad ću ja graditi, sam da ja skužim gdje se, tu se gradi. Pod. Kako ćemo graditi, čovječe, Jakove? Vidi kaki ja su gori. Čekaj. Vidi. Okej. Penice. Evo ga, ja sam napravio već. Dobre. Čekaj, još jedne. Dobro, i ne trebamo, sad možemo skočiti. Sad ću ja staviti, ćemo shotgun. Evo ga, ja sam sjeo. Ne! Ušao sam, može, vozi. Vozi, Jakove. Ma može, to mi reci, dragi, to vozi! Kud ćemo, Jakove? Idemo na dog. Na dog idemo? Na dog. Kam? Ne vidiš to oko mene. A, to, ne idemo na to. Ne, pa treba mi skali, ja mislim. Ne, nemoj. Tu ima dolje ljudi, možemo na njih, ako hoćeš. Ne. Čekaj. Pa idemo na... Neko je pucao po nama. Ma neko to... je... Ne. E, pucao je po nama. Bijaš dole, spuštaj nas. Spuštaj nas dole. Ja sam, kak se sić dolje? Evo ga, sišao sam. Ma kak izaći van? A moram holdat, okej? Okay. Dobio sam! Kaj si dobio? Da dobio da nisu mene pogodili. Ja bacim ovo. Gdje pucaj, po kom pucaj? Dođi idemo na kuću. Čekaj, a co tu? Dođi idemo na kuću. Evo ga, vidim ga tamo. Ma da bi ja... Ispred nas, lijevo, Jakove. Dobro, evo ga. Dobije 29, još jednom 28. Nemam hunting. Nema shield. Dobro, dobije. Ja ću ga pucam s karom. Dobro, čekaj, gradim. Dobro, baci ovo. Zapalili nas, bježi. Bježi. Idemo na bus. Ne mogu, ovi baš znaju igrati, Jakove, moraš mi pomoć. Pomozi mi, Jakove. Ne, uzo me, Jakove, krade me. Puce po njem. Tu, još njega samo. Tu, Jakove, još jedan. Brzo. Ubi ga. Tu, Jakove. Uzmi. Jao! Skoro si ga ubio. Dobro, nema veze, bravo. Drugi game. Nema veze. Uglavnom ste tri voj, došli smo do kraja videa. Nažalost, nismo uspjeli ja i Jakov pobjediti ni jednu, ali u prvom gameu smo lijepo pokazali kako smo dobri. Malo aim assist, razumijete, nam je pomogao. Ali uglavnom, skoro smo dobili i ovaj fight, ali... Nema veze, nismo dovoljno još istrenirani, nismo još uvijek naviknuti na to. Jakov je malo bolji, to Jakov malo više to igra, ali nema veze. Uglavnom, štitri moji, ja se nadam da ste uživali. Da. Nemojte zaboraviti ostaviti like, subscribe-ajte se na kanal. Idemo do tih 300 tisuća, naravno, nemojte zaboraviti koristiti moj support creator kod u item shopu. Mi se vidimo u sljedećemu, a do tada, znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav!